Ali naravno s neki ovdje prisutnih neš se dugo zadržati. Kako neš? Pusti to što Mile govori, ostani koliko god hoćeš. Neš, dušo. Vraćam se ja u svoj stan za sad. A poslije otvorene su mogućnosti razne. Kakve razne mogućnosti? Tobom ne govorim. Nego reći kako je bilo u Švicarskoj. Pa vidite, to je moja omiljena tema. Ali nekako se bojim da ću daviti. Da bi udavio mlade, jel? Ja se bojim iskreno. Ne slušajte ga. Samo vi pričajte. Pa to, mislim, još u mladosti ja kad sam krenio u tu Švicarsku, ja se ispričavam domaćina. Šta sam ovako spontano. A kad sam već tu, evo jedan najljepši komad za našu dragu kuharicu. Ajde, ajde, molim te, znaj. Oh.